ti. Onaj kaže, kaš, ovako. Premaš u koš, ovako, iz zezanja, u onaj od koša, du. Vidi ovo. E, šuge jedne. Šugavci. Najbolja ikad s kulenom. Najbolja ikad. Da, kako ti je preče jesti sa drugima, a ja sama da jedem. Tate, ne boli vrat kad trebaš sa saletom luksom da jedeš folirantu, jedan obični onaj. Staš. Strašno.